Zdravo, drugari! Večeras ću vam ispričati priču o jednoj maloj, hrabroj šapici, o hrabroj Noji koja je pomogla svom novom prijatelju. Pa da počnemo. Jedne letnje večeri, kada je sunce polako zalazilo i nebo se bojilo u ružičasto i ljubičasto, Noa je šetala baštom. Ona je zapravo mala bela maltezerka s mekanim krznom i velikim radoznalim očima koje su svetlucale kao zvezde. Noa je volela da istražuje sve oko sebe, trčkala bi i svaki put bi zalajala kada bi nešto privuklo njenu pažnju. Tog dana Noa je začula tiho uplašeno mjaukanje. Mjau, mjau, mjau. Uf, uf, šta je ovo? Pomislila je. Neko je u velikoj opasnosti, moram da mu pomognem. I potrčala da vidi šta se dešava. Zalajala je da pokaže da je tu i da će pomoći. Ispod velikog cveta mali mačak je zaglavljen među grančicama. Njegovo telo je drhtalo, a oči su mu svetlucale od straha. Uf, uf, ne boj se, ja sam Noa i pomoći ću ti, rekla je ona približavajući se. Mjau, mjau, molim te pomogni mi, zaglavio sam se, mrmljao je mačak. Noa je pažljivo gurala grančice svojim malim šapicama. Za trenutak jedna veća grana se malo pokrenula i napravila šum, a Noa je brzo skočila sa strane i uspela da pomeri granu. Morala sam biti hrabra, pomislila je Noa. Polako, korak po korak, mali mačak je oslobođen. Mjau, mjau, hvala ti, ja sam Laki, rekao je mačak, presrećan i još malo zadihan. Uf, ja sam Noa, volim da pomažem drugima, nego hoćeš li da se družimo, da se igramo? Upitala je Noa veselo, mahajući repom. Mjau, da, to bi bilo divno, uzvratio je Laki. Dok su trčkali kroz baštu, oko njih su plesali leptiri i svici, kao da je čitav svet znao šta se desilo i da se tog trenutka desilo nešto veoma čarobno. Noa je osetila kako joj srce raste od hrabrosti, a Laki je osetio toplinu prijateljstva. Odjednom